Osvojena je jesenja titula kada je u pitanju ženski fudbalski klub Spartak. To je bio jedan od povoda da razgovaramo sa Bojanom Arsićem, sportskim direktorom šampionske ekipe. Prvi deo sezone završen je bez izgubljenog meča. Rezultat je svakako veći, iako se zna da je Spartak za sezonu 2016-2017 ušao u izmenjenom sastavu. Nikad teža godina. Oni ljudi koji znaju i koji prate naš klub znaju da smo bili u izuzetno teškoj situaciji, da smo bili u izuzetno velikim problemima kada je reč o funkcionisanju i uopšte održavanju tog osnovnog aparata kluba. Izbačeni smo bili iz budžeta grada Subotice za 2016. godinu od strane prethodnog rukovodstva grada i to je nešto što je zaista otežalo situaciju jer smo bili prinuđeni da sami tražimo mnoga rešenja kako da klub opstane jer smo bili u situaciji opstati ili nestati. U svakom slučaju mi smo se suočili sa tim problemom i smogli smo snage da izguramo i ovu godinu jer nismo hteli da ovakav jedan brend kao što je Spartak i ekipa koja spada među 25 ekipa u Evropi da doživi to da jednostavno zastane sada kada je u ovakvom statusu i kada ima ovakav potencijal devojaka u klubu. Mnogi su se utrkivali kako, na koji način da se podmetne noga šampionu države i došlo je tu do mnogih promjena pa i u Savezu Srbije gde ljudi su smatrali da Spartak više možda i ne bi trebao da bude šampion i gde su tu putem raznih pritisaka pokušavali da neke druge klubove izbace u prvi plan. Kada ste šest puta za redom prvak države, znači da imate kvalitet i da vredite i to treba znati i nositi. Mi smo seli, smogli snage, probali da oformimo jedan novi tim, nije bilo lako, jer i pored toga su se desile mnoge čudne okolnosti da nas je napustio veliki broj igrača, jer nismo više imali instrument kako da ih zadržimo, jer su stvarno svojim kvalitetom već odskočile iz, kažem, okvir ove sredine i gde su nastavili karijeru što u Španiji, Nemačkoj, Sloveniji i tako dalje i tako dalje. Bili smo prinuđeni da tražimo rešenja, nešto u inostranstvu, nešto na domaćem tržištu i napravili smo jedan novi tim koji je bilo, ja ću to reći, onako umetnost uklopiti ga za tako mali i kratak period. Stručni štab je tu radio zaista vrlo kvalitetno svoj posao, uspeo da neke kocki se složi, smo mi praktično pred Ligu šampiona, odnosno kvalifikacije, 15-ak dana samo pred Ligu šampiona imali ekipu. I zaista smo na kvalifikacijem turniru Velsi išli bez ambicija da bilo šta uradimo. Ali mogu reći sa ponosom da smo se iz Cardiffa vratili bez poraza i da smo ponovo ojačali koeficijent i rang i rating klubu gde imamo dve pobjede i jednu nerešenu. Sticam kolim se nismo otišli dalje zbog gol razlike, ali opet za nas je to kao da smo otišli dalje jer prosto mi smo doneli 2.500 poena klubu i za sledeću godinu ako budemo u prvaci ćemo čak imati još jači koeficijent i biti u još jačoj poziciji kada je klub u pitanju. Ono što sa zadovoljstvom ističem i sa ponosom to je da u ovoj godini, znači počeš od januara pa do sada, Spartak nije izgubio ni jednu utakmicu. Znači mislim da je to klubski rekord da ovi u 365 dana, uključujući i prvenstvo, uključujući sve prijateljske utakmice, učešće u Evropi i ovaj jesenji deo, Spartak nije doživio ni jedan poraz. To je nešto što mogu ljudi da ne cene, ali to je nešto što mora da se poštuje, jer su ove devojke zaista u zaista izmenjenom sastavu uspele da prebrode sve, da se apsolutno ne oseti to na terenu i da se rezultatski na kraju to vrati na način kako treba i dolikuje. Što se tiče nekih daljih aktivnosti za sledeću godinu, u ovom momentu ću ja to slobodno reći, malo smo već umorili, da ove godine bile zaista dugačke, smo bili bez dana odmora i sa toliko pritiska sa svih strana, jer znate kako vi kada ste prvak države i kada čujete sve ovo što govorim, to je samo jedan deo gde se vi suočavate sa raznim problemima, podmetanjima i tako dalje, sa ciljem da jednostavno vas neko sruši ili da pokuša da vas neko drugi zameni. Zato smo onako pomalo i umorni, ali sa druge strane vrlo srećni i zadovoljni su devojke odradile posao herojski,
u nikad težoj situaciji, zato im i ovom putem čestitam i njima, tako i stručnom štabu, što smo uspeli zaista da ovo što je iza nas stavimo onako jedan ćošak, a da opet istaknemo te rezultate koji su u ovom momentu i najvažniji. Svaka sezona je novi izazov, samim tim i teže odbraniti titulu. Gradovi u Srbiji gde postoji mogućnost ulažu u ženski fudbal, tako da konkurencija postaje jača i prvenstvo je zanimljivije. Ono što nas raduje što se tiče grada Subotice, da je novo rukovodstvo grada prepoznalo ove rezultate našeg kluba i imali smo radni sastanak sa gradonačelnikom Subotice, koji je zaista istakao da izuzetno ceni i poštuje ove rezultate i sam rejting našeg kluba u Evropi, da će probati da ispravi grešku koju prosto je prethodno rukovodstvo napravilo, da je nas je možda nezasluženo stavilo u jedan drugi plan, ali u svakom slučaju imamo obećanje da ćemo imati podršku kao klub za sledeću godinu, jer podsjetit ću da i ove godine i prošle nismo imali podršku grada, ostali smo bez budžetskih sestava i imali smo izuzetno veliki problem što se tiče samog prevoza i odlazaka na takmičarske utakmice. Ljudi iz grada na čelu sa Bogdanom Labanom, pa i resornim ministrom za sport Nemanjom Simovićem, zaista pokazuju dobru volju i želju da nam pomognu za sledeću godinu, što nas generalno raduje, jer ovaj klub to i zaslužuje. Zaslužuje prevashodno svojim rezultatima, jer to je najbolji mogući način zaista vraća to kroz teren. I eto, nadamo se da ćemo sledeće godine dobiti veću pažnju od samog rukovodstva grada, jer nažalost u Srbiji vi ne možete da funkcionišete ukoliko nemate podršku rukovodstva vašeg grada. To je jako teško kada vi dovedete jednog novog igrača i imate izuzetno mali vremenski period da ga uklopite u tim. Zaista je bio, ja ti kažem, naučna fantastika kako uklopiti toliki broj novih igrača u tim, a ne poznate ih toliko, i kako na najbrži mogući način pripremiti ih za takmičenje koje dolazi. To je bio danonoćni rad, danonoćna komunikacija. Uz pomoć brojnih ljudi mi smo uspeli da to nekako prebrodimo i korak po korak mi smo razvijali svaki vid igre na terenu, iako smo morali prosto s njima da idemo peške od početka, jer nisu bili u sistemu Spartaka. Spartak je klub koji ima jedan svoj prepoznatljiv sistem i oni su morali da prosto prime sve te informacije, ogromnu količinu informacije kako bi mogli da oni budu produktivni na samom terenu. Uspeli smo u tome, što opet pokazuje da je ovaj tim velik, da ima kvalitet i ono što je važno, ima kontinuitet ovih rezultata. Tako da smo zato ponosni i opet tu skidam kapu i stručnom štabu koji je uspio za tako kratak period da sve to odgonetne i da prosto sve stavi u funkciju tima na terenu. U ovom momentu ono što smo razgovarali sa sadašnjim igračkim kadrom, što se tiče naših igrača, niko ne planira da menja sredinu i to je jako važno, su srećni, zadovoljni i opet nalaze se u klubu gde je rad vrlo kvalitetan i to rezultati sami pokazuju. Što se tiče stranih igrača, ja sam izuzetno zadovoljan sa njihovim rezultatima na terenu, opravdale su očekivanja. Nismo želeli da izlazimo u javnost kada su oni u pitanju, s obzirom da ni mi u takvom kratkom vremenskom periodu nismo bili svesni da li je to taj kvalitet koji mi želimo, ali kroz vreme smo shvatili, kroz proces uigravanja, da je opet to je taj nivo kvaliteta koji nama treba i one su zaista opravdale to na terenu, jer prosto Spartak nema ni jedan poraz. Ono što bih onako posebno istakao jeste da smo bili u jednoj situaciji u toku prvenstva gde su u dve nedelje nam je Savez zakazao 4 utakmice i to je nešto što je bio jedan možda i najteži moment ovih, evo koliko sam u klubu, poslednjih 4-5 godina,
Ne u smislu organizacionog, već u smislu i medicinskog nekog aspekta, ipak je to ženski sport, ipak su to devojke, gde vi u dve nedelje imate takav nivo opterećenja gde prosto i sama deca i devojke se žale da je neizdrživ tempo. Ali nadležni nisu vodili računa o tome i pored svega toga mi smo uspjeli te četiri utakmice u četiri derbija da rezultatski dobro prođemo i ostavimo sve pobede. I zato im kapu skidam, zato što to je već onako ozbiljan kvalitet koji su oni potvrdili, da i u takvim situacijama one znaju da se izdignu iznad svega toga i da na terenu odgovore na najbolji mogući način. Tako da sve o svemu ističem, evo, i zaključujem da smo zaista zadovoljni kako je godina završena.